Mirka Vasiljević, koja je pre 6 meseci donela na svet sina Mihajla, svoje treće dete s nevenčanim suprugom, fudbalerom Vujadinom Savićem, svoju glumačku karijeru nije prekidala zbog 3 uzastopne trudnoće, ali se svakako više posvetila porodici nego laktanju za velike uloge. Od 13. godine se bavi glumom i smatra da svaka žena treba da radi, bez obzira koliko god da muškarac doprinosi. Za sebe sa ponosom kaže da je radoholik jer voli to što radi, a ona nam otkriva da li bi se ikada preselila u grad u kome on igra u datom trenutku. I onog momenta kada sam ja kao, da kažemo, odlučila za 19 godina da ćemo Vujadin i ja početi da živimo zajedno, u smislu kad smo se Vujadin i ja dogovorili oko svega toga, nekako da se ne bavim glumom i da nemam posla, verovatno bih presekla i bila tamo sa njim. Njihova deca su navikla da putuju od malih nogu zbog tate Vujadina, koji je u različitim gradovima do sada igrao fudbal, te im ništa nije teško, već se raduju svakoj novoj destinaciji. I oni su već počeli sa 2-3 meseca da putuju i nije im stran ni autobus, ni voz, ni avion. Mirku smo zatekli u agenciji Felix, gde rado odlazi kada god su je potrebni mini odmori sa porodicom i kada god nađe slobodnog vremena za relaksaciju i obilazak mnogih evropskih gradova. Tamara Kraljevački je uputila i predložila par dobrih destinacija gde će zaista uživati. Pa ovako, ono što imamo trenutno ponudi, to je Rim, u Španiju, ono što je interesantno, ja sad ne znam koliko je to tebi možda zbog dece i svega, autobuska tura, ne znam kako bi ti to odgovaralo, ali u principu to je Rim interesantan program, 2 noćenja su u pitanju, autobuski prijevoz, sve ono što je tamo interesantno da se obiđe, Tivoli, Vatikan, antički Rim, šetnja, dosta interesantno. Ono što još imamo u ponudi, Venecija Gardaland, to je onako interesantno, za decu fenomenalno i za odrasle. Kako provode vrele dane u Beogradu, koliko imaju vremena za aktivnosti kao što su akvapark i bazen, otkriva nam mama Mirka. Pa za sada još nismo bili na bazenu, evo sada ćemo sa Felix agencijom ići u Rim, tako da se nadam da ćemo tamo sve to ispuniti. A u principu, pošto su još uvek mali, pomaže nam i onaj manji bazenčić, njima je to super, pa koji može da se instalira gde god, od terase do, ne znam, travnate neke površine i onda njima zabavno i super i još se dodatno rasladi.